pripadnici saobraćajne policije, očigledno da će sva vozila koja su se uputila ka Nišu vratiti u Pirot. Evo, pogledajte, upravo se to sad događa. Pripadnike policije saobraćaj ovde u prekidu, uključenje na koridor takođe zabranjeno, izlaz sa koridora za Pirot je zatvoren, tačnije saobraćaj od Pirota prema Nišu i Beogradu je trenutno u prekidu. Rekao bih da sve raspoložive snage policije iz Pirota su blokirali ovaj deo puta.